U kojoj fazi je izrada projekta za topli dom? Gde je to? Veoma često mi stižu pitanje. Mi smo tu, da kažem, prihvatili nekoliko ulogu posrednika, pa izveštavamo i da, da. Ovaj gradsku upravu i medije. Projekat radi firma Harmonija, projekt iz Valjeva, ona je to dobila na postupku javne nabavke od strane gradske uprave. Po našim zadnjim saznanjima projekat u potpunosti gotov i predat je na tehničku kontrolu. Tehničku kontrolu vrši firma koju je takođe grad Pirot izabrao na tenderu. Nakon završetka tehničke kontrole, nisam sada siguran da li je ta kontrola već završena, znači nakon završetka tehničke kontrole projekat ide u postupak dobijanja građevinske dozvole i predaje se kao takav gradskoj upravi na dalje postupanje. Vrednost radova koja je predviđena projektom za sanaciju ta tri klizišta i tog dela saobraćajnice u tom, da kažem, delu je nekih 25 miliona dinara.